Ajde, Striko! Eto ti štaka tu iza vrata, odmah. Evo, ne merem brže. Ajde, šta gledaš? Pogledam da se ne bi smandrljio ni za taj prag. A to bi ti volio vidjeti, jel? A nije baš. Gdje ti je vozilo? Evo ga tu. Ko? Ovo? Do. Pa nećemo valjda kotačem tamo. Pa ja nemam niš drugo nego ovo. Pa kako ćemo sjesti nas dvojice na to? Pa loko. Ja ću voziti. Imaš, ti ćeš na paksic. Ali čekaj samo da nađem jednu spužbu da stavim na paksic. Oh my god. Evo je. Evo je. E, dobro si se bar toga sjeti. A da, da bude neka na fin. Tako. Jel, čim si ti mi je rekao da imaš hemoroide, ja sam odmah skontao da dođem, nađem spužu i da ti bude sada fino. Vidiš ti mrva kakav si ti. Samo ti se čovjek malo požele i ti odmah na sprdnju sa tim. Ma ne smrdam se, strik, očio mi tvoji. Pa kako se onda sjetio hemoroida? Pa kako ne bi sjetio, to si jedino donio iz Amerike. Kad si krenuo, nisi ništa nimao. Mrva, ja znam da si ti malo blenda. Ne malo, nego malo više. I da ti je jezik često brži od pameti. Ali slušaj, nemoj da te đavo ponese da tamo, kad stignemo, pominješ moje hemoroide. Ma neću, neću, ja već sam to zaboravio. Ćutaću ko riba. Ajde, Striko, sjedi. Šta je sad? Stani malo, čekaj. Čekaj. Šta je sad? Ma moram okriti. Ma, prostata me muči godinama. Vidiš, nisam ni to znao. E pa sad znaš. Mada bolje bi bilo da ti to nisam ni rekao. A Striko? Treba da ti pomognem šta? A šta bi ti to men pomogao? Pa da te raskopčam lače recimo. Ajde Beno jedna, nisam ja toliko nesposoban. Mrva? Da. Mrva. A ta ženska što idemo kod nje, je li ona ovako izgledom, ovako dobra ili je neka baba? Ma nije Allaha mi. Vidjet ćeš, ženska boli glavu. Molke one, oj dobra, kulturna gospođa. Ajde. Samo slušaj Mrva. Nemoj da te đavo ponese tamo kad stignemo da pričaš nešto o mojoj prostati. Neću, ja sam već zaboravio. Putim korim. Sam malo da zaključam kuću. Ajde. Vas da neki. Oh my god. Idemo Striko. Aj polako. Evo ćemo. Veži se, polijećem. Ajde, bre, da vozi to. Ajde, drži se, opa. Kako vozi. Čekaj, jesi usjeo? Jesam, ajde. Aj sad, ponovo, aj. Aj, drži se, aj. Aj. Aj, idemo, polijećemo. Šta je? Što je stao sad? Izgumala se ispuhala se guma ili se probila, ne znam. O, jebala te guma, gdje sada izduva, jebo. A predrži malo, predrži. Ajde. Šta je, neka mušica upala u grle, jel? Jebala te mušica. Kaka mušica u ovo doba godine. Presiče me ovaj ledan zrak, a nisam ponio pumpicu. Pumpicu? Ja. Što ćete pumpicu?
Ma za astmu, Blento. A znači, i to imaš. Slušaj, nemoj slučajno to da pomeneš tamo kod te gospoje. Neću, čutim ko riba. Ne brem ti ništa. Jer, koliko ima još do tamo? Pa, jedno, dva kilometra, tri, eto. Tri? Do, što? I tebi to blizu? Pa blizu, ja kad sam išao, ja sam znao po 10 kilometara pješce. Toliko se umorim kad dođem 5 pivi s listim u jednom dahu. Ja? Pa zato se nisi ni oženio. Zato što daleko, jel? Ma zbog pive, Blento. Znaš da to ženske ne vole. Da. Zato tamo piće ne pominje. Rećemo da ja ne pijem. Neću, ja ću tebe navalit na sva zvona. Molim te, nemoj ti mene ništa falit. Ja ću se sam predstavit. A ti samo ne spominje ove ružne stvari. Prostate, hemoroide, astmo i to. Ne boj se, strigo, čutim korip. Už brzo. Eto ga. Sad je tvrda ko kamen. Ja. Jes. Ajde ti sjedaj. Ajde. Sjedaj. Držde. Evo, držim. Gdje sad? Sad ćemo krenuti. Što je sad? Čekaj. Moram mokrit ponovo. Prostata ona tvoja, jel? Slušaj, nemoj više nikada pomeneš prostatu. Pa neću. Zaboravio je. Ovdje me svako vidi. Ma aj tamo za banderu, bilo dje. Pa gdje bandera, jebrate bandera, niđe bandere. Ma aj bilo dje, to se inako ne vidi. Nema ništa, samo me nagoni. Ajde, vozi. Vozimo. Dobar dan. Dobar dan. Oprostite, da. Je li ovo put za Radoševiće? Malo ste vi pogriješili, ali možete ići ovako gore pravo, 1-3 kilometra i onda skrenete desno i oni su tu. Oh. Znate. Hvala. A gospođo, vas nešto pitam. Da nemate slučajno možda pumpu, guma mi se nešto ispuhala, ako biste dali. Pa imam. U gepeku mi je. A, super. My God. Drži bicikl. Hvalite. Hvala. Evo, samo da ja... Sad ću ja. Znate. Ispalo vam je crijevo. Trebalo bi ga staviti, znate, na ventil. Nisam ni vidio. Jel vam ide, gospodin? Da, ide. Evo, gotovo je. Gospodin, tvrda je ko kamen. Joj, puno vam hvala, gospođo. Puno hvala. A kako se zovete? Valerija. Ja sam Mrv. Joj, kako li... Adem. Valerija. Hvala i vama na pomoći. Puno. Nema čemu. A vi samo ono, gore, ono, 2 kilometra, malo desno i tu su oni. Znate. Hvala vam. Hvala vam. Mrva, je li ona moja ovaka? Valerija. Šta kažeš ti? Pitam, je li ona moja ženska ovaka?
Ma jesi, i bolja, i bolja. Vidj, haj sjedaj, haj sjedaj. Haj sad će vidjeti, brzo će mi donje. Aj vidjeti kakva je. Uj, kako je si fajn. Ajde, ajde, ajde. Idemo, ajmo. Dobro, stigne. Jel tu ta ženska? A nije, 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 ovdje je jedan čovjek. Ma šta će mi čovjek, neću čovjeka ženiti. Ma, mora samo minut, to je dobar, to je duša u čovjeka. Ma, mrva, nemoj da gubimo vrijeme, šta će mi to? Ma, znaš šta, on je dobar sa vidu sa ovom. Pa da on kaže isto koju lijepu riječ, da se ona ne bi predomišala. A, okej, okej. Okay. Hajde idemo, aha. Čedu! O, Čedu! Aha! Ko je? Aha! Gdje ste, ljudi? Pa gdje si, Čedo, brate mili? Evo me, opoli list, pa ja da pograbim. Pa gdje si, Čedo, mili, brate, kako si? Evo, kako mu mora, znaš već. Evo, jedna vratio ja malo. Ovo je striko, došao iz Amerike, znao odeš? A, je. Drago mi je, gospodine. Ja sam Aden. Ali njega zovu John tamo u toj Merki. Amerikanac. Jes, Amerikanac. On je živio tamo 30 godina, možda i više čak. Dobro. Hajte ljudi, zvolite u kuću da nešto popijemo. Hajde, striku. Hajde polako. Izvolite ljudi. Izvolite, sjedite. Sjetite ono što se kod vas kaže bum! Bojrum, brate. Da, bojrum. Sjetite. Aj, thank you. Thank you. Kultura. Znači čovjek. Ajde da popijemo po jednu. More, ti uvijek imaš dobro rakiju. Imo, moje mrva. Popi ta šta ko spužvavo vodu, moram zbog nje sve u kokuće zakopavati. Neki da dan mi popila onaj čačarli za suđe, 2 dana štucala balončiće oko kokuće. Može ko gospodine jedna rakija. Thank you, ja ne pijem već duže vrijeme. Što, samo jednu, a? Mi se juče nalili ko deve. Malo boli ono glava, znaš, ali ono kako kažu, klin se klinom izbija. Mrva, blentove, jedan šta pričaš? Izvinite, gospodine, on ne zna šta priča. A može li onda, gospodine, jedna piva, nektar ladna koko zmija, jel? Ne, nemoj njemu hladno. U njega ušao onaj mihur, ona prostata, daš ono. Okej, boj! Često pišao. Šta pričaš gluposti, blentove jedan? Ne bojte se, ba mi, znamo mi svi mrvu, ne uzmamo mi njega za uzminu. Nego kažete vi meni, a kako je tamo Americi? Pa vidite, gospodine, Amerika vam je kao u onoj pjesni, Amerika, zemlja velika. Ali metar moga sela, frum. Amerika cijela! Voli pjevati. A kažete mi, jeste vi sad u PMZ? Yes. Ma on je na socijali. On više ne radi, ima 25 godina. Pa on je slomio kuk, razumiješ? I sad mu je plastični. Šta plastični? Pa kuk! Mrva, jebol te onaj tvoj rahmetli otac istisio. Ma šta pričaš gluposti? Nemojte slušati, gospodine, on samo tako budaleštine priča. Kako to bi bilo šta sam? Pa jesi li mi rekao fino, ispričao da ste ti kum pili i da ste pali sa trećeg sprata? Ne. Jesi li mi pričao to, ljudi. Šta se gdje, šta je? Šta jesu li opet proradili hemoroidi? Ama, gospodine, ovaj mrvan. On vam ponekad dojde u tu fazu da priča samo gluposti. Ima on te neke faze svoje, znaš. Znam ja, mrvo, ne se sekirajte te se. Striko, nemoj stid pred Čedom. Rekao njemu i rekao im zidovima isto je.
Gospodine, to je upravo pravo. Ja sam u vojsci čuvao vojnu tajnu. Men kad nešto kažeš, to je beton. Ajde, ustaj, brvo. Ajde, nemoj da se diva, čovjek. Polako, ljudi, tek ste došli da popijemo. Tako je. Aj, bolj ćemo još jednu, pa ovo ja ćemo. Živio čedo. Mm-hmm. Samo se ti nalivaj, ne bi li se skrndali negdje na onom kotaču. Kako ste vi došli vamo? Kotač? Gospodina, pitam, kako ste došli za Amerike? Avionom. Dug je put. A on me pričao, kaže kako je taj avion udoban. No pravo udo, kare me striko. Pita. Gospodine, ja sam u vojsci jedno, do duše kraće vrijeme, bio zadužit za avione, popravljao. Mi mijenio na jednom ditu na glavi motora jednog aviona, tako da se ja u njih baš razumijem. Nego kažete mi, a s kojim ste avionom došli? Na putnički. Some, jedan pa neće doći ratnim avionom, znam da je po putničkim, nego koja marka? Onaj F-117, onaj nevidljivi, znaš? Nevidljivi. On kad ode ovako gore, ono visoko, ti njega samo ližno vidiš, isti mrav, znaš? S koje strane je dole? A on je došao s ove strane mora i preko okeana, razumiješ? Zapad. Yes. Sreća vaša, pa niste s istoka preko sve Srbije. Što? Oni čim vide nevidljivog, odmah obaraju. Raketa tu pohode. Da. Nego, ajde, mrva, ajde, ustaj. Da idemo. Ajde, popijem još jednu, razumiješ? Ajde. Živio. Kad već ideš kuć, da poneseš onu tvoju sikircu, naoštrio sam je ko bri britva. Ama, neću mi odmah kuć, idem mi na jedno mjesto. Ha, gdje to ako nije ta tajna? Jes tajna da će mi kod vidi sebi. Da vam malo pogleda u gra. Ma ne, vidimo da isprosimo mladu. Ženi se, vi vidio sa vom. Ma ne, ja. Zaprosi striko vidio sa vom. Jes ti normalan, će bolje da ga oženiš sa šašarenom zmijom nek s tom rospijom. Ma ona će se promijeniti kad njega vidi. Ko se promijeniti? Vidio sa vom. Što je lud, ima da vas viloma izbode. Nek vam je Bog na pomoć. Ajde, zvolj. Ajde, mrva, izgubišmo po dana zbog tvog lokanja. Ma idemo, striko, ništa se ne skiraj, ima vremena. Kaže ovaj, kako se ono zvaše? Čed? Čedo. Ma, kaže on sve najljepše o tebi, da si lijep, da si zgodan, da si pametan. Sama se ti šprda, ajde drži ovaj kotač. Idemo. Ajde ljudi, sresno! E, živio Čedo, živio, vidimo se. Ode ja za poslom. Ajde, sjedaj strik. Tebi na drakije moj mrva. Aj. Marjel, aj. Ajde idemo. Jesmo stigli ili je guma opet izduvala? Ma nije guma, kakva guma. Jest dobra ova. Jel to ta moja? Ma nije, to je Branka. Ona se tvoja zove Vidosa, gdje zapamti je. A jel ona moja isto ovaka? Ono još bolja, još bolja. Pa hajmo onda kod nje, šta ćemo ovdje? A neka, samo moramo joj se najaviti malo da je pozdravimo. Znaš, ona je dobra sa Vidosavom. Da ona progovori koju dobru riječ za tebe, znaš. Šta ona ima da progovori koju dobru za mene kad me i ne pozne? Ma upoznat ću te. Dobro jutro! Dođite, ajde! Neka, mi smo samo u prolazu, rekao da vas, eto, da vas pozdravim. Jes. Pa, gdje žurite? Ma, moramo ići na jedno mjesto, znaš. Važno. Ma kakvo važno mjesto, dođite malanovamo, jel? Ko je gospodin? A to je moj striko došao iz Merke, John. Yes. John.
Good morning, Mr. John. I am Brankica. This is my home. Neka, komšice, ne morate se vi pati sa tim eglenskim. On je naš čovjek, on zna pričati naški, zna. Yes, ja sam Adem, a u Americi me svi zovu John. Jo, baš mi je drago, Mr. John, jeste vidjeli kako ja parlam ova engleski? Yes. Koliko ostajete ovdje? Ma, ostat će on kod mene još nekoliko dana, znate? Yes. Aha, pa baš lijepo je, baš mi je milo, Mr. John. Vidim ja došao gospodin, vidim i stas i glas, sve to američki maniri, a neko ovi ovdje seljaci, Mr. John. Pa šta ćete, pa došli da preenglenišemo malo na tom engleskom. Jo, ja tako volim da pričate o toj Americi. Ja sam šitav život sanjala da ću tamo živjeti. Vidite u kojoj sam selendri ja završila. A ne može on dugo sjediti, on ili stoji ili leži. Što? Pa mora imati poseban podmetač. Pa što? Ima on one hemoroide, i one unutrašnje, i one vanjske. Ajoj. A ne slušajte vi njega, gospodin. On kad popije dvije, ne zna šta baljezga. E, pa aj dođite da popijete jedno piće, a? Hoćemo. O, pa... Ajde, idem ja. Okej. O, jes. Nisam li ti rekao blentove, jedan blentavi da ne pominješ hemoroide? Jes. A šta ti radiš svako malo? Pominjem. A što ih pominješ? Ma kad se zajebem. Evo, odse striku. Totalno ću zaboraviti da imaš hemoroide i kao. Znate, ja vozim brzo ovako i onaj zrak mi često probije, pa dobro dođe da se ugrijem, a u mene striko sjedi u zada na onoj paksicu, yes. Znaš, a njega bode pregušti, ona zrak kad je ona smatran, znaš. Ajde, balako, evo, ako je tako, onda izvolite. Thank you, ja ne pijem. A ne može on danas, mi se sinoć nalili ko deve. Pa pričaš, ne slušajte vi njega, gospodin, on ne zna šta priča. Evo, pa dobro, pa bi vi mogli onda po jedan sokić, šta ću ja to? A, thank you, u žurbi smo, ajde mrba, drugi put. Dobro, pa jao, pa šta vam je sa nogicom, Mr. John? O njemu je kuk sjeban, on je prije 25 godina pao sa skele. Mama, kakav kuk? I uglazimo onaj plastični lip. Kakav kuk, šta pričaš? Ma, ne slušajte vi njega, gospodine. Taj kad popije dvije, ne zna šta baljezga. Ma dobro, ništa. Vi kasnije onda dođete da mi malo ovako proenglenišemo na engleskom. Ovi seljaci ne znaju ništa. A, okej. Ma da vam kažem. Thank you na pozivu. Oni ne znaju pričati na srpskom, a kamol na engleskom. A, šta ćete, gospodine, tako vam je to. Tako. Dođe ako mu zadnije žena. Ma, ne kažeš da si oženjen, lopavčiću? Mislim, nije on još oženjen, ali mi smo sad pošli do neviste. A, jes. Pa sad idete, pa čestitam, pa ko je nevjesta, a? Da nije tajna, ko je? Pa mislim, tajna je to, mi nikome ne kažemo da je to Vidoseva. Vidoseva? Jes. Naša Vidosa? Jeste vi ludi? Ona se njemu sviđa, znaš? Ma šta mi se sviđa kad je nisam ni vidio još? Pa dobro, evo da vam onda moje sauč ovaj čestita, Mr. John. Pa neka, pa vi onda eto kad prođe sva ta frotutna oko te svadbe, vi onda dođite kod mene da pričam. Eto, okay. Goodbye, Mr. John. Goodbye, okay, all right. Doviđenja. Doviđenja. Pa dođite vi onda kasnije da mi malo pričamo. Pa vi come on, to my sweet home. Šta je sad? Jesmo stigli? Jesmo. E, pa za ovih 10 metara nismo se trebali ni penjati na paciklu. A jel to tamo je? Mislim, ovako malo je. Ima je. Ma nije, to je Milka. A
kako se ona moja zove? Aj, oj, rekao sam ti 100 puta. Vido Sava, ne zapamtim. Pa šta ćemo onda ovdje? Ma, došao samo da vidim gdje ne jeđo. Znaš. Milka! E, mrva, ti si? E, gdje ne jeđo? A nije kuć. Ošao na pijacu. Šta ćete? Pa, čeo sam da ga upoznam sa svojim strikom. On iz Amerike je došao. Pa, jes, jes. A, pa aj svrate, popijte nešto ljudi. Pa aj kad stoliko navala. Hoćemo striku, ajmo. Znaš šta, mrva? Da. Mi danas nećemo izgleda stići do te moje ženske. Što ne bi stigli? Zato što ti pored koje god kuće prođemo, ti svratiš i popiješ. Pa ili će pasti mrak, ili ćemo se neđe skrndačit u jarak. Oma, ja kad popijem, ja bolje vozim i slobodnije, znaš? Google, vidiš, hajmo, popij po jednu. Ako nema neđe, ima rakije. Tako. E. Ja sam Milka. Adem, a svi me zovu John. Meni je very glad. A, šta reče? Kaže da njašta. Gledao. Aaaa. No, iz Amerike je stigao prije 3 dana. A, jes, jes. Vidi ti, mrve, pa nisi nikad pričao da imaš strica u Americi. Aj, popi, aj. Aj, joj, nisam nešto za rakicu, ali eto, aj. Evo i vama, gospodine, izvolite. A, no, thank you, ja ne pijem. On ne pije, on ujutro zvon medan, više ne može, znaš. Ne slušajte vi njega, gospodu. On kad popije... Svašta priča, naročito glupost. Ne skirajte se. Evo, znamo mi našeg mrvu. Navikli smo mi na njega. Nego, šta vas načera ovako rano jutro da se patite na ovom paciklu? Znaš, odlučio sam ja da ženim svoga strika. Yes. A je? Pa što zgodovo onda vam, men? A nisam godinga kod Vidosave. Yes. Vidosava, jes. Šta Vidosava? Znaš, Milka, ona je sama. Striko sam. Znaš, ono... No. Pa što jes, žena je sama. Recite vi meni, gospoja, nešto za tu Vidosavu. Vidite, ovaj mene vodi od kuće do kuće i meni je tu nešto sumnjivo. Što? Na, evo, još nismo stigli do te moje udavače. On je hvali na sva usta, a ja niđe ne čuk lijepe riječi za nju. Oj, pa kako? Pomisliš, pa Vidosava je dobra je žena, mislim. Kažem. Vrijedna je, ima je, ali... Šta ali? Ali hajmo popiti još po jednu, je li tako, Milka? Aj, popiti. Nego... Da vas pitam, vi ste došli iz Amerike ovamo da se oženite? A, jes. Aha. E, pa zar ne bi u tolkoj Americi ženska zaudaju? A, pa vidite, gospodjo, ima u Americi women za ženitbu, ima. Ali ove naše su nekako, kako da kažem, ovako posebne. Pa jest, naše žene. Jest. E, a da vas pitam. Hoćete vi nju voditi tamo sa sobom u Ameriku? Koga? Pa, Vidosavu, ako bude ćela da se uda. A to pa, vidjet ćemo. Ma vraća se on odmah. Ako njemu Amerikanci ne daju onu boravišnu vizu, znaš, njega su deportovali vam. Ma šta pričaš ti, Bon? Kakve gluposti pričaš? Ne slušajte vi njega, gospodine, on svašta priča. Ajde, mala, neka, navikli smo mi na našeg vrlo. Ma, striko, ništa se ti ne skiraj. Ona mi je kuo sestra. Možeš, pred njom reći sve. Ili tako, Milka? Jes, baš, ja, od mene se glasa neće čuti. E pa, recite vi meni, darling moja sister, ovako za tu Vidosavu, kaže, njeki kanister. Jel ona za mene? Jel ona ovako radna, domaćica, jel može rađati? Oh, vidi, strike, on bi djec pravio. Yes.
Pa dobro, slušaj, strik, ovako, mislim... Vidosava ti je dobra žena. Žena, svaka žena, dobra je. Ima je, vrijedna je. To da li može rađati, ja ti to ne znam. A valjda to zavisi od toga ko pravi, jeli? Ovaj, mislim, u redu je ona, ali... Šta ali? Ali hajmo striku. Ti sad otegao priču, nećemo stići do Vidosave ovako nikada. Eno des, sad ja usporavam, jeli? Pa ti, ajde diš. Hajmo. Aj mrva ovu još za puta. Pa ne mogu je... Nešto mi ne ide, gospođo, danas, bret. Ajde. O, jes to nove lače, mrva? O, do. Moj strikom donio iz Merke. Ajde, mrva. Kada daš one Marke Sonu? Dobro staje. Pa da, hajmo striko, hajmo. Ajde ti, sjedaj. Ajde, striko. Polako. Šta je? Jesu hemoroid opet? Ma slušaj, mrva. Čim budem imao para, kupću ti onaj megafon, onaj što se ovako drži. Pa idi kroz čitavo selo i viči na sav glas, moj striko ima hemoroide. Zadovolji tu svoju sitnu dušu, mukajući striku. Aj, šta se ljutiš? Evo, zaboravim da imaš hemoride i tamo. Ajde, vozi, ajde. Aj, ide mi polako. Aj, veži se. Polijeću. Milka, dođeni, pozdrav mi Neđu. Oću, mrva. Ajde. Goodbye. Smo. A gdje? Po kod Vidosave. Aj, hvala Bogu napokon. Čega da siđem s paciklu. Polako, sam. Daj, ja ću držat paciklu ti ovu štaku zatuj tu negdje u živicu. Što? Kako što, pa neću predudavač sa štakom. Šta će žena pomisliti? Ajde, tu je stavi negdje. Sad ćemo ovdje, priko, neka je tu. Vidi se tu, nemoj. Daj ovdje iza ograde. Ko će vidjeti? Iza ograde gore. Ja. Daj. Evo je ovdje. Ama ne valja, mrva, vidi se. Sav je ovoj u jarak. Pa što tako se vidi? E tako. E, još nešto. Slušaj, nemoj slučajno da bi šta pomenuo o prostati, astmi, plastičnom kuku, a naročito ne o homoroidima kojim se sladiš čitav dan danas. Ma neću, striko, neću. I dalje, nemoj da pominješ paca, skele, deportaciju, avione i ostale drangulije koje ti mogu pasti na pamet. Bolje ti je da se za jezik ugrizeš, jer svaka tvoja... Zlata vrijedi. Ma glavu osjeca. Pa dobro. Ali da ti kažem, Stiku, nemoj tako misliti o meni. Meni je cilj da se ti jedno oženiš, da se skrasiš više jedno. Ajde, razumiješ? Ajde, vodim. Ajmo. Evo da se vam ulazim. Hade me sad ili nikad. Sviku, držim ti fige. Sad ću ja pozvoniti, znaš. Dobro jutro, komšince. Kako jutro, podne davno prošlo. U pravu ste, gospodja, podne davno prošlo. No, ja. Mrva zaboravio, mi još jutro skrenuli do vas. I evo, po dana nam je trebalo da stignemo. No ja, kod tebe to mrva, jel, prijeko preče, a okolo najbliže. Jes, gospod, jes. Ovo je moj striko iz Amerike. De, upoznajte se. Ja sam Adem. A u Americi su me svi zvali John. Mr. John. Drago mi je. Vidosava. Ajte unutra, ajte. Aj, sad ćemo mi. Šta veliš, Valja? Ja sam mislio da je bar 10 godina mlađa.
Ti sad je piletine. A znaš kako ono kažu? Nema dobre supe bez stare koke. Jeste, mrva. Ali stara koka ne mere nositi jaja. Što znači, stara žena ne može rađati dicu. Oh, pa ti bi pravio djecu sad, jel? Naravno. Ne mereš ti njoj ništa, moj strik. Ajde, maline, ser. Ajde, ljudi, pa nek se vječno tu. Pa, idemo, idemo, idemo. Hajmo, hajmo, strik, hajmo. Prvo da vas pitam šta ćete. Hoćete kavu ili grah? Pa, kafu. A ja bi bogam grah, jedan tanjir ušao. Znaš kako sam gladan, ono. Baš, fino, izgladnio sam šta ću. Ma ti to mene zajebavaš. Što? Pa ne pitam te šta ćeš jest. Nego šta ćeš da ti gledam. Oš u šolju od kave ili da razbacam grah. Da, striku, ja tebi zaboravio reći, ona je velika proročica, velika, znaš ko ona baba Vangla, ona zna sve šta je bilo prije i šta će biti unaprijed. Dobro, mrva, ajde, nemoj puno drobit kad ste došli da vam gatam, zna se zašta pitam, znači kava? Kafa. Može. Nektar. Aj, dobro, mada u nektar ne gledam. Ona je gatara. Nisi mi to rekao. Ma nisam, zaboravio. A jel ti se sviđa, ha? Pa ono, more proći, aj. Samo čini mi se ima oštar jezik. Moj striko, koja nema. Dok sa njom ideš, ona ga malo skrati, kad je oženiš, ona onda tek pusti i onda ono kad kontaš, kad se razvedeš, jel to ona ili to neka nova, znaš, ma ima toga, joj. Ma, ti ćeš mi to pričati. Znam ja to malo bolje od tebe. Evo kave. Ja nisam šećerla. Pa vi sami ste stavljajte šećer. A neki nisu mene striku šećeraš. Bolje. Thank you, gospođo. Ja svakako pijem bez šećera. Aha, evo, evo, izvolite. Mrva, posluši se, a o tebi upjenu neću gledati. Ajde. Aha, sam ti popito, srkni fino, evo, evo, ali mi tevlju ostavi, u nju gledam, znaš. Sad ću ja. Tako. E, tako, tako, tako ti. I šta veliš, koliko sam čula, ti stigo iz Amerike, evo? Jes, i to nakon 30 godina. Ajde, ja, ja. Pa što, Boga, ti dođe u ovu bijedu iz tako bogate zemlje? Potreba, gospođo, golema potreba. I kaka golema, šta to ima ovdje što tamo nema? Ima, ima, puno toga. Tamo nema naše žene. Vidite, gospodjo, njihova vumen je mnogo drugačija nego naša. Vidite, ona gleda samo sebe. Ništa ne gleda svog čovjeka, svog muža. I samo traži da joj udovoljava muž. Da čisti, pere, riba, pegla, hrani djecu. Ma nemoj. Tako vam je to u tom svijetu, tako? Ja. I koliko ja sad to nešto razumijem, ti si došao da se oženiš, jel? Jest, jest, tako nekako. Pa da nisi malo zakasnio. Zakasnio? Što? Pa mislim, trebao si doći najmanje prije 20 godina, ono, dok si bio za ženitbu. Mislim, dok si bio, ono, dobro držeći. Gospodjo, ja sam kao od čelika. U mene sve funkcioniše. Sve. Baš sve. Baš sve. Iz prilaženog ja ne bi rekla. Ma jest, jest, gospođe, samo ono što malo on šepa, ono je ono što ima plašni kuk. Kakav kuk? Slušaj, mrva, još jednom spomeni kuk, bit će ti kuk u tebi. Ne slušajte vi njega, gospođe, on priča svašta. Dobro, jesi li ti to srknuo? E, blago meni, aj sad malo smuljaj ovako, pa poklopi. Ovako. Tako, aj sad prevrni. Bravo. E, ovako. E, sad bi trebalo nešto staviti. Šta da stavim? Ruku? Može i u ruku, 10-20 eura. Eura? Pa. A nema u mene striku eura, u njegu samo on je dolar. Jes, jes. Mogu i dolari, primam ja i tu valutu. I sam ti to pripremi, idem ja po naočale, sad ću. E, beno, jedna benasta. Pa jesam ti rekao da ne pričaš svašta. A ti odmah plastični kuk. Još moram da sad dam ove dolare, moje posljednjih 10 dolara.
Oj, bolno, kad oženiš sutra, opet će to biti tvoje, znaš. Ajde, šuti, Beno, jedno. Ja nemam evre, more dolar. Kako neće moć? Nisam ja gadljiva ni na jednu valutu. Ja. Sad će ona tebi striko, ama sve reći. Od Boga mi sve reći. Ajde, vidimo. Šta ima? Joj moj, jade me. Pa šta je ovo? Ništa ovo ne valja. Vidi, ti imaš ko neki teret vaku ti. Paš sjeo na dušu, onako... Ne da ti disat, eto, evo. Tačno ne da disat. Astma. Šta astma? Ma moj striko ima astmu, znaš. Mm-hmm. Jesi li opet zaboravio ponit onu pumpicu? Šuti, Beno, jedna! Ne obraćate vi pažnju, gospodjo. On danas nije baš najuperniji. Ja. Nastavite vi. Čekaj, čekaj. Znači, ovo sam ti rekla, ovo ti sjedi na duši. Ne da, vidi, a ti kad ideš imaš neki teret. Nije ko to teret, ko rekla bi, isto ono, znaš, ko ideš, a nešto se vuče za... Ko štaka? Evo, majkim štaka. Tačno se vidi štaka. Štaka se vidi. Samo i ovaj položaj u kom si nešto skuda ti ne odgovara. Hemoroide. Šta? Moj striko ima hemoroide, pa mu ne odgovara svaki položaj, znaš. Upravo ste i vidu se vas, znaš. Daj šuti, Beno, jedna. Ti mrva ne samo da si benast i blenda, nego si i lud, i šašćav, i blenda. Znate, gospodin, on kad se rodio, da prostiš kad iz matere ispo. On bubnuo glavom o pod, ovolika čvorga mu bila. Posle se čvoruga povukla, mozak ostao teče. I danas je pod upalo. A čovjek kad je pod upalom priča svakakve gluposti. Jes, Boga, priča. E, aj ti sad pritisni želju. Kako? Evo tu, eto taj srednji prst. Ovako. Tako, pa aj pritisni. Tako, nemoj budi. Eto. E, sad vidiš, ko da ti imaš nekako u životu kad ideš, mislim, uz ove terete i to, sve što ti sjedi, kaj po... Znaš šta, kao nešto da ti imaš, ko da te nešto u životu čera. Prostata. Šta prostata? Pošla je u strike prostata, znaš, on malo ide pišet. A čude me da i sad nisi išao. Slušaj, mrva, još jednu zucni i ovaj ću ti ibrik razbit od glavu. Stan, vrati ibrik, nov. Oprostite, gospodje. Nastavite vi. Evo ovako, da vidim sad. Dobro, aj to. Te, a vid, a imaš ti ko da zacrto neki cilj, jesi? Ali imaš prepreke. Sve su ti ovo ovdje što vidiš prepreke do tog cilja. Ti hoćeš to da ostvariš, sam ja, Boga mi ne znam. Sam ti rekao da sve znao. Ba, znam. E šta znam? Pa to da smo mi tebe došli prositi, znaš. No. Gdje ste došli? Striko hoće da te ženi. Ko mrva hoće da me ženi? Pa striko je, on je ozbiljno u tome. On ozbiljno? Svi došli ovdje mene da zajebavate. Mrva! Ako si došao da me zajebavaš, ova vrata će ti biti uska, jel ti jasno? Gospodjo, molim vas, dohvatite mi ono oklagiju iz ćoška. Šta će ti sad oklagija? Ko Boga te, molim, dohvati mi. E, mrva jebem li ti ždraku ti.
Aj, cine, i čuvaj se, paz. Paz se. Mama. Znaš šta je šuma? Aj. Znam, nisam prvi put u šumi. Znam da nis prvi put, cine, ali paz dobro šta je drvo, šta je bandera. Zadnji put kad zbio, bili smo mjesec i pol dana bez struje. Dobar dan! Kažite mi, jelo, u ovoj kući živi Mile? Živi! A, konačno sam ga našao. Ja sam samo došao da kažem da smo ja i Mile u vezi. Reci, Dže, onaj tvoj sin dupelizac. A koga si ti to nazvala dupelizcom? Izvim, price, mila moja, baš sam nepristojna. Htjela sam te pitat, Dže, onaj tvoj sin, peder. Onaj peder što mi je čerku uništio. Ja sam već rekao. Ja u ovoj kući tražim Milu. I gdje je on? Zašto se ne pojavi u ovoj sobi da razgovaramo? Ja iz ove kuće neću izaći dok se on ne pojavi ovdje da nešto raščistimo. Evo ga. E, nek je i on napokon stigao. Dobar dan, mama. Dobar dan, tata. Dan, Čiko.